Pre nego što počnemo sa pesmama i sa time da slavimo Boga ove večeri, htela sam da vas pozdravim sve. U ime svih nas ovako zajedno, zahvalni smo Bogu što možemo sada ove večeri da budemo ovde i svih ovih dana pre, što možemo sa vama da delimo radost koju mi osjećamo dok slavimo Boga i želimo da zaista ove večeri svi otvorite srca da slavite Boga i ako postoji pesma možda koju ne znate, da učestvujete sa nama, jer Bog želi da ga svi zajedno slavimo večeras i želim da podelim jedan stih sa vama, zapravo to je Psalm 150, kaže ovako: hvalite Boga u svetinji njegovoj, hvalite ga na tvrđi slave njegove, hvalite ga prema sili njegovoj, hvalite ga prema visokom veličanstvu njegovom, hvalite ga uz glas trubni, hvalite ga uz psaltir i gusle, hvalite ga sa bubnjem i veseljem, hvalite ga uz žice i organ, hvalite ga uz jasne kimbale, hvalite ga uz kimbale gromovne, sve što diše neka hvali Gospoda, haleluja. I zaista, kao što kaže psalam, instrumentima i glasovima, svim što dišemo, svim što jesmo, da ga slavimo. I zaista želim da ga slavimo svi zajedno i da uživamo u njegovoj prisutnosti. Amen.
beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku u Boga. Sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj beše život i život beše videlo ljudima. I videlo se svetli u tami i tama ga ne obuze. Na svetu beše i svet kroz njega posta i svet ga ne pozna. Svojima dođe i svoji ga ne primiše, a koji ga primiše, dade im vlast da budu sinovi Božji koji veruju u ime njegovo.
odeše